Baka, ajde samo da probaš samo da skačeš sa Milom. Ja, Marko. Pa to će da propadne, Marko. Baka neće do 100 kila. Pa do 100 kila je. Ali hoćeš da baka skače s tobom? Čekaj, Mila, zovi baku da skačete. Migi. Ja ljubim ti Baka, glas. ne budiš, ti si velika. Ti si velika. Velika sam sina. Ajde, uđi velika. Pa niste vi krivi, kriva sam ja. A njega voli. Skače, Miki. Ja, ovako, što mi sad sve dupe mokro.